strasti u zadruzi se ne smiruju, a novi romantični parovi smenjuju se brzinom svetlosti. Najnoviji ljubavni trougao koji privlači puno pažnje čine Aleksandra Nikolić, Filip Car i Maja Marinković. Nakon što ga je Aleks otpila, okušao je sreću kod Maje, ali je također dobio korpu, a i ujed. U emisiji Pitanje gledalaca Milan Milošević je sljedeće pitanje poručio Maji. Oblećeš dve noći oko cara, sedi, leži na tvom i Bilalovom krevetu, glasilo je pitanje gledalaca. Nije moralno, ja sam slobodna devojka, sedeo jeste, istina je, ja sam ovdje pretrpela razno razna poniženja. Pokušala sam da tu ljubav izguram i idealizujem, rekla je Maja. Mene samo laž može da istara iz takta, ja kažem, volim Aleksandru, pa odem po Milicu, ja sam vau vau, skitnica sam, rekao je car. Rekao si da je ona, Aleks, kriva za to što si otišao kod Maje, pitao je Milan. Ja sam ono veče kada je to rekla došao i podigao Maju, rekao je Filip. Ovdje je poenta da si ostavio Aleksandru zbog Maje, rekao je Milan. Ja ću da radim ono što ja hoću, rekao je car. On je sad u mat poziciji, ako bude sa Aleksandrom, plaši se ulazku odnosa sa Majom, počeo je Ivan, ali je Aleks skočila. Pljunite mi u facu svi vi ovdje ako ikada budem imala nešto sa ovim čovjekom, nikada više ništa, rečenica koju je on rekao ovdje kada je ustao ovdje, rekao da nikome ništa nije obećavao i da se igrao sa svima, rekla je Aleks. Ni Aleksandra ni Maja nemaju kapacitet da me zadrže, neću biti ni sa jednom u vezi, rekao je car.